ja za sadom čitam je sam već dobio kritike na ono. Budi ozbiljan sad. Što sam ranije čitao, ali ja ću da idem redom. Ja sam napisao 4 knjige aforizama, negdje oko 2850 priloga. Ja ću da počnem da čitam, a kada sad i vi bićete dosta. Žena je kao orah, spolje je čvrst, sjajan, lep, a da li je za upotrebu čovjek saznate kad ga potuca? Žene su kao milicija, kad su najpotrebniji nema ih, ne idu baš kad ne treba. Tek kad je otišla u penziju, shvatila je da je penzija kao menstruacija. Dobija se svakog mjeseca, traje 3-4 dana. Neki muškarci tvrde da žene cene po očima, drugi po osmehu, treći po grudima, četvrti po pričanju, a svi se okreću za tesnim farbenicama. Ne verujem da je Bog prvo stvorio Adama, pa je Evu. Uveren sam da je prvo na te nane izvajao Evu, pa kad se umorio na brzaka sklepao Adama. Paradoks. Pio je na litar, pa umro od kapi. Neko voli papige, neko kanarice, a ja najviše volim Števu. Ljubav je slepa, sve do venčanja. Što su ljudi stariji, sve više se bave oralnim seksom. Satima pričaju o seksu. Prvo su krenuli televizori i druga roba na leasing, zatim kola i sad se planira kupovina stanova na leasing. Interesuje me može li i seks na leasing. Muškarci pecaroši pecaju somove na udicu, a žene pecaju somove na tanju. Ja verujem u ljubav, ja ne verujem u ljubav na prvi pogled. Ženu prvo pogledam spreda, pa od pozadnje. Žena je kao Kina. O Kini svi znamo sve, a u stvari ne znamo ništa. Lep je Istanbul, kažem direktoru hotela u Istanbulu kod kojeg sam stanovao, kažem samo je malo više prljav. Nije čudo, kaže direktor. Bili smo 500 godina u Srbiji. Kad pogledam ove reprize na našoj televiziji, sjetim se onog vica, ulazi baba u prodavnicu ribe i pita, deco, jel ima sveža riba? I ima, kaže baba, vidiš da živa. Ma vidim, ali ne znam da li je sveža. A kako možda bude živa, a nije sveža? Može, može. I moja živa nije sveža. U politici, u vojsci, u policiji i klozetu. Ne valja ništa raditi na svoju ruku. Kad dvoje stupe u brak, postaju ljubavnici, zatim prijatelji, zatim brati i sestre i na kraju dve sestre. Moje komšije su otišle korak dalje, postali smo ječove. Einstein je, po ocjeni mnogih, najveći genijalac. Ja ipak mislim da je najveći genijalac onaj koji je izmislio tesne farbenice za žene. Eto, ovo je skupština, znaš, iz nje iz nosa. Ima nešto trulo u državi Danskoj. Blago Dancima, kod njih je samo pol nešto trulo. Mama ima krvnu grupu A, tata krvnu grupu B, a sin krvnu grupu O na oca. Odlučio sam da idem u penziju. Ujutru mi se sve teže diže. Neki muškarci sa ženama postupaju kao fudbaleri sa loptom. Napumpaju i daju drugu. Prešao sam na dijetu. Sad od žene svako večer tražim ribu. Da, rekao si dosta, evo ja krenem dosta. Uslijem si mom bitom. Ajde, rekao dosta, evo još jedan. Zavrveni temu. Ja nisam normalan. Još nisam poludeo.